Evo, Bilja, ja sam uvek draga imena i rado viđeni gosti kod nas. Sad smo malo pre pričali i sa Vesnom Milanović da uvek uveselite ljude, uvek donosite neku dobru energiju, je li tako kod vas i privatno? Pa jeste, mi se trudimo, ne da se trudimo, mi smo takvi ljudi po prirodi, je Aleksandar, i uvek se trudimo kad smo u društvu i prijatelja i kad je publika u pitanju da prenesemo baš onako pozitivno. Mislim smo pre svega mi pozitivni ljudi, onda se to osjeti sa druge strane, da nije to sad namešteno pa prenosimo, nego takvi smo kakvi smo. Da. Vi potvrđujete Biljine reči? Pa da, da vam kažem, kad su ovakve stvari u pitanju i javno snimanje, ovo, sve brige i probleme čovjek mora da ostavi kod kuće. I ovde mora da dođe nasmejan, raspoložen i dobro glasa. I mi smo se pripremili dobro. Danas imali smo divne kolege ovde sajedno sa nama i nadam se da će ova emisija za Badnje veče da bude dobra i gledana. Na kraju krajeva to je cilj svih nas koji ovde radimo. Dobra energija se nosi u emisiji, ali se nosi i na nastupe. Vi već, eto, koliko dugo pevate, skoro svak... 40 godina. Da ste propustili neku novu godinu, da niste nastupali za doček ili je bilo? Ja sam propustila novu godinu kad sam se porodila, 2000, ili tako? 2000. godinu nisam pevala i možda još jednu, dve, tu u koroni. U koroni, inače, eto, punih 40 godina pevamo i sad pevamo za ovu novu godinu u Novom Sadu, mogu da kažem da u Novom Sadu. U restoranu Kaštel, koji se nalazi odmah do Spensa, ko... Ne zna gde će za novu godinu, eto, ima još nekoliko slobodnih mesta, može da dođe da se zaista lepo družimo, da ovu 2024. godinu uđemo raspoloženi i da ostavimo sve brige i probleme koje neko ima. Posle nove godine idu nam i božićni praznici i ranije smo pričali da ste vi za takve praznike kao što su Božić i Vaskrs kod kuće. Hoće li ove godine biti tako porodično kao i do sada? Naravno, i tome se najviše radujem. Ja uvek govorim, sad je velika gužva uoči nove godine, ova je praznična euforija, svud je gužva po gradu, mi imamo puno obaveza, puno smo umorni, međutim, samo kažem da se dočepamo Božića i da u našem domu prvo Badnji dan, pa onda sutradan Božić, onako najradosniji praznik u krugu porodice, najlepše. U pidžamama, da. U trenerkama, ne moramo baš u pidžama, ali u trenerkama, eto tako. Onako, malo klopica, malo televizija, malo društvene mreže. Da vidimo. Ali već je Srpsku novu godinu i nastavljamo dalje. Za Srpsku novu godinu smo u Ljubljani. Da, u hotelu Portal, čuvenom hotelu u Ljubljani, gde smo bili davne 2019. Tako da, eto, radujem se i tom putu u Ljubljanu, a ima nešto nesvakidašnje, to je da ćemo za Svetog Savu da idemo u Mađarsku, u Budimpeštu. Biljo, ćete i vi ove godine biti zaduženi za prazničnu trpezu, kao i svaki put do sada, Aca za pečenicu, a vi za ostale stvari? Pa da. Mislim, pomoći će mi oni malo, ali uglavnom sam ja tu domaćica koja to sve. Oni samo požele, a ja to ispunim, eto tako, kao Božić Bata. Jeste, mislim, ne može se bez onih tradicionalnih stvari, ne može se bez ruske salate, ne može se bez supe i supe meso, i supe meso sa renom, pa onda sarma i tek onda pečenje, pa tek onda kolač. I evo za kraj mi recite šta biste jedno drugom poželili u narednoj godini? Evo ovako, ja ću mojoj dragoj ženi, mom životnom saputniku, bez koje ništa nema, ona je stvarno za našu kuću toliko vredna i toliko požrtvovana i za mene i za sina Ivana, ja ću da joj poželim dobro zdravlje, a sve ostalo ćemo nas dvojica da se potrudimo da joj sve želje ispunimo. Biljo, vi? Hvala ti. Ja se isto slažem, isto i ja se pridružujem tome što si ti rekao i ja bih pre svega želela da naša ljubav koja traje, još malo će biti 40 godina, da traje celog života. Eto, da smo srećni i zaljubljeni. Eto, ja vam želim to od srca i sve najbolje u narednoj godini. Hvala i vama želim puno uspeha u sledećoj godini. Hvala puno. Hvala.